Poštovani predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na ovu vanrednu konferenciju za medije poslaničke grupe Srpske pokreta Dveri, izazvane najnovijom u nizu bahatosti i političkog nasilja od strane predstavnika vladajuće Srpske napredne stranke, koje ste iznova imali priliku uživo da vidite na sednici Administrativnog odbora Narodne skupštine Republike Srbije. Želim prvo da vam kažem nekoliko osnovnih podataka o kontekstu svega što se danas desilo. Ja sam gotovo punih mesec dana isključen iz daljeg rada Narodne skupštine Republike Srbije, a da nikada ni jedna odluka na tu temu nije doneta, niti mi je dostavljen bilo kakav dokument koji govori o tome zašto sam isključen sa zasedanja Narodne skupštine na 20 dana. Podsjetiću čitavu javnost da su u ovom trenutku isključeni sa daljeg zasedanja Narodne skupštine 4 narodna poslanika opozicije, od toga 2 šefa poslaničkih grupa opozicije, Saša Radulović, šef poslaničke grupe Dosta je bilo, i ja kao šef poslaničke grupe Dveri. Evo, tek nakon 3 pune nedelje danas zasedao administrativni odbor koji je zapravo trebao da utvrdi šta se zaista desilo na onoj posebnoj sednici kada je vlada došla da odgovara na pitanja poslanika poslednjeg četvrtka prošlog meseca. Iako sam, evo ovde i dokumenata, pre više od 2 nedelje tražio hitnu sednicu administrativnog odbora, iako ne postoji ni jedan jedini osnov da dobijem jednu opomenu na toj sednici, a kamoli osnov udaljenja sa sednice, administrativni odbor nije zasedao gotovo mesec dana i evo danas, kada je konačno zasedao, imali ste priliku da vidite da Aleksandar Martinović, predsednik administrativnog odbora, ponovo oduzima reč, isključuje mikrofon, zabranjuje narodnim poslanicima opozicije da govore i prekida sednicu, a da poslanici opozicije uopšte nisu dobili priliku da govore. Nijedan od svedoka onoga što se dešavalo na sednici kada je vlada dolazila u parlament, i Marko Atlagić, i Veroljub Arsić, i Maja Gojković, i Srboljub Filipović, nisu danas bili prisutni na sednici administrativnog odbora da posvedoče šta se tada zaista dešavalo. Čak i gospodin Đorđe Vukadinović, koji je bio prisutan, nije dobio reč od predsedavajućeg da posvedoči da ga, naravno, nikada nisam udario nikakvim plakatom, što je bio osnov za moje isključenje sa zasedanja Narodne skupštine. Dakle, sve je jedna loša gluma Aleksandra Martinovića, sve je jedna velika farsa u režiji Srpske napredne stranke i iznova smo mogli da vidimo da se opoziciji zabranjuje da govori u Narodnoj skupštini Republike Srbije, da nam se isključuje mikrofon u sred našeg izlaganja, da nam se oduzima reč, da nam se dele nove opomene i to je, verujem, danas bila jubilarna 80. opomena koju su narodni poslanici opozicije dobili za ovih godinu dana skupštinskih zasedanja. Jedini, dakle, koji se kažnjavaju jesu poslanici opozicije, a jedini koji prave nasilje i koji su uzrok političkog nasilja i incidenata u Narodnoj skupštini Republike Srbije jesu narodni poslanici vlasti, i to iz redova Srpske napredne stranke. Dakle, mi iz poslaničke grupe Dveri borimo se protiv nepravde, a njih boli istina. Oni moraju da uguše glas Dveri, oni moraju da isključe sve narodne poslanike koji su iz opozicije, da se ne bi govorilo o kriminalu i korupciji u vrhu Vučićeve vlasti, da se ne bi govorilo o izdaji Kosova i Metohije, da građani Srbije ne bi mogli da čuju naš glas u Skupštini pred nastupajuće beogradske i verovatne vanredne parlamentarne izbore i da praktično na svaki drugi način se onemogući da Narodna skupština radi normalno. Dozvolite da vam još jednom ponovim onaj naš stav koji ste ovde u više navrata od nas mogli čuti. Mi nismo krpe. Mi smo ljudi koji imamo integritet, imamo ličnost, imamo stav. Mi ne dozvoljavamo da nas neko gazi, da nas neko ponižava i da nas neko maltretira. Pitao sam više puta u direktnom prenosu Aleksandra Martinovića na osnovu čega mi je isključio mikrofon, na osnovu čega mi je oduzeo reč, otkud njemu pravo da mi pre isteka vremena koje mi sleduje po poslovniku oduzme reč. I videli ste da nije imao odgovor na to pitanje, videli ste da nije mogao da se pozove ni na jedan član poslovnika po kome on meni oduzima reč. Izuzev, dakle, njegove bahatosti, njegove osionosti, njegovog mangupiranja i njegovog političkog nasilja koje on i Maja Gojković provode u Skupštini Srbije više od godinu dana.
I to ne samo nad narodnim poslanicima Dveri. Više desetina narodnih poslanika opozicije je do sada kažnjeno, a ponavljam, podeljeno više od 80 kazni. A 4 narodna poslanika opozicije, od kojih 3 iz Dveri, do sada su isključeni iz daljeg rada Narodne skupštine. I na kraju reću vam razlog zašto oni ovo sve rade. Zato što su Maja Gojković i Aleksandar Martinović najviše ucenjeni visoki funkcioneri Srpske napredne stranke. Maja Gojković je praktično ucenjena sa svim onim što je radila u vreme dok je bila gradonačelnik Novog Sada, kada je zapravo oštetila budžet grada Novog Sada i zbog toga postoje krivični procesi protiv nje koje Aleksandar Vučić drži u fioci. I Maja Gojković mora da služi Aleksandru Vučiću najvernije da ona zapravo ne bi završila u zatvoru zbog svih pronevera koje je učinila na čelu grada Novog Sada dok je bila gradonačelnik. Aleksandar Martinović, jedan od najpoznatijih političkih preletača, koji je napisao i uredio više knjiga protiv Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića kao izdajnika Srpske radikalne stranke, a potom preleteo u redove iste te Srpske napredne stranke koje je nazivao izdajničkom, zapravo nema drugu mogućnost nego da verno služi Aleksandru Vučiću, koji ga je primio kao političkog preletača i dao mu funkciju šefa poslaničke grupe Srpske napredne stranke. Dakle, Aleksandar Martinović je srozao svoju ličnost na jednog moralnog bednika i najobičnijeg slugu Aleksandra Vučića, koji je spreman da zarad služenja Aleksandru Vučiću uradi sve kako bi ugušio glas opozicije u Domu Narodne skupštine Republike Srbije. I da bi vam dokazao kako su se ponovo na jedan sjajan način upecali oni koji vladaju danas Srbijom, pokazat ću vam najnoviji plakat koji sam istakao na ovoj sednici administrativnog odbora i koji je iznova bio razlog da se dogodi jedan incident i da meni bude oduzeta reč, jer oni ne mogu da trpe ni jedan jedini sekund kritike i otkrivanja kriminala i korupcije u vrhu Vučićeve vlasti. Naime, ja sam najpre podsjetio predsjednika administrativnog odbora Aleksandra Martinovića i sve prisutne zašto sam isključen sa posebne sednice kada je vlada odgovarala na pitanja narodnih poslanika. Pre svega sam podsjetio da tada ni jedan narodni poslanik iz velikih opozicionih poslaničkih grupa nije dobio priliku da pita vladu bilo šta. A ja sam isključen zato što sam podigao plakat na kome je pisalo Vučić, brat, kumovi, lopovi. Niti sam rekao koji Vučić, niti sam rekao koji brat, niti sam rekao koji kumovi, niti sam rekao koji lopovi. Maja Gojković je rekla da sam plakatom uvredio dostojanstvo Narodne skupštine i predsjednika Aleksandra Vučića. Dakle, Maja Gojković je priznala da su Aleksandar Vučić, njegov brat i njegovi kumovi lopovi. I ja se slažem sa Majom Gojković, ali to nisam rekao ja. To je rekla Maja Gojković. A šta se desilo danas na sednici administrativnog odbora, zbog čega je izbio najnoviji incident i političko nasilje od strane Srpske napredne stranke? Pokazao sam novi plakat. Da navedem još jedan primer na kome jasno piše: Majo, pokrala si Novi Sad. Ne kaže se koja Maja. Odmah je skočilo nekoliko narodnih poslanika Srpske napredne stranke. Aleksandar Vučić mi je odmah oduzeo reč i oni su sami rekli, Aleksandar Vučić preko Aleksandra Martinovića mi je oduzeo reč, izvinjavam se da budem precizan, i sami su skočili i rekli da ja ne mogu da vređam Maju Gojković. Kako su oni doveli Maju Gojković u vezu sa krađama u Novom Sadu? To moramo te pitati poslanike Srpske napredne stranke. Dakle, oni se tako lepo upecaju na svaki naš plakat. Oni tako lepo priznaju da su učestvovali u lopovluku, kriminalu i korupciji, da je meni to zaista izuzetno drago, da uvek iznova ih iznenadim nekim lepim plakatom koji zapravo otkriva punu istinu o njihovom kriminalu i korupciji u vrhu aktuelne Vučićeve vlasti. To što je narodni poslanik Vladimir Đukanović nasrnuo na mene na izlasku sa sednice administrativnog odbora, to mu neće uzeti za zlo. Prosto, oni su se unervozili, ističe vreme vlasti Aleksandra Vučića, sve više afera koje jasno govore o kriminalu i korupciji u vrhu vlasti. Otkrili smo niz afera Vučićevog brata, Vučićevih kumova, Maje Gojković, i prosto oni shvataju da ih se Dveri ne plaše,
da Dveri ne drže u fioci, da Dveri ničim ne mogu da ucene i da Dveri nastavljaju istraživanje istine o kriminalu i korupciji u vrhu Vučićeve vlasti. Oni sada pokušavaju fizičkim pretnjama i svakim drugim verbalnim pretnjama koje sam dobio od Aleksandra Martinovića pod rečima platit ćeš ti to kad izađemo iz Narodne skupštine, a vi, poštovani predstavnici medija, možete tumačiti šta je Aleksandar Martinović time hteo da kaže. Ja sam ga pozivao u više navrata da ponovi to pred medijima i da svi drugi čuju te njegove pretnje, ali nije imao te hrabrosti, kao što inače nikada nemaju hrabrosti predstavnici Srpske napredne stranke. Oni imaju hrabrosti jedino pod fantomkama noću kada ruše u Sava Mali, a kada treba pred kamerama da dođu na direktno sučeljavanje, kada treba da odgovore na direktna pitanja opozicije, kada ih kritikujemo za kriminal i korupciju, tada ćute, tada sagnu glavu, tada hoće fizički da se obračunavaju, a zapravo nemaju odgovor na pitanje. Šta danas radi Vučićev brat Andrej Vučić? Da li obilazi preduzeća po Srbiji, reketira privatne preduzetnike, uzima mito i korupciju? Šta danas rade Vučićevi kumovi Nikola Petrović i drugi njegovi kumovi? Šta danas radi Vučićev otac koji takođe obilazi privrednike po Srbiji i reketira ih? Šta radi Maja Gojković koja je, kao što kaže ovaj plakat, pokrala Novi Sad dok je bila na mestu gradonačelnika Novog Sada? To su pitanja koja mi nećemo prestati da postavljamo. Ma koliko god nas proganjali, ma koliko god nam isključivali mikrofon, ma koliko god prekidali naše govore u Narodnoj skupštini, mi ćemo nastaviti da kritikujemo vlast i da iznosimo istinu o kriminalu i korupciji u vrhu Vučićeve vlasti. Svi ste bili svedoci da od 10 minuta koliko mi sleduje za govor na sednici administrativnog odbora, da sam prekinut na 7. minutu, da su još 3 minuta imali da govore drugi narodni poslanici Dveri, da su se javili ovde prisutni i Dragan Vesović, i Miladin Ševalić, i Ivan Kostić, da se javio Đorđe Vukadinović i da nikome od njih Aleksandar Martinović nije dao reč. Naravno, da sam emotivno reagovao, ne dozvoljavam da me neko gazi, ne dozvoljavam da me neko ponižava i maltretira, pitao sam direktno oči u oči Martinovića dokle on misli da na taj način vodi sednice administrativnog odbora, dokle on misli da nam oduzima reč i isključuje mikrofon, je li ovo njegova narodna skupština ili ovo je narodna skupština svih nas i otkud njemu pravo da on oduzima reč jednom narodnom poslaniku opozicije. Žao mi je što je došlo do incidenta na izlasku iz sale posle sednice administrativne odbora, gde sam samo želeo da još jednom pitam Aleksandra Martinovića da li on zaista misli da je ovo njegova narodna skupština, ali gospodin Vladimir Đukanović je nasrnuo na mene i fizički me praktično napao, što opet kažem, ja njemu ne zameram, on je isto emotivan čovek i verovatno je mislio da ne može obezbeđenje Narodne skupštine da se brine o bezbednosti narodnih poslanika, nego on treba da bude obezbeđenje Aleksandra Martinovića. Možda on sebe tako i doživljava, ja ne bih onda ulazio u to. Izvolite ako ima vaših pitanja. Izvolite. Ako ste dobro pratili sednicu administrativnog odbora, u jednom trenutku je kompjuterski miš skočio i ujeo Aleksandra Martinovića za nos. Zato što čak ni kompjuterski miš nije mogao da istrpi toliku nepravdu, toliku bahatost i toliku osionost od strane Aleksandra Martinovića. I ja ponovo svima vama, onako najiskrenije, postavljam veoma jednostavno pitanje. Šta biste vi uradili na mom mestu? Da li biste vi dozvolili da vas neko gazi? Da li biste vi dozvolili da vas neko ponižava? Ja nisam tako vaspitan. Ja ne mogu to da dozvolim. Ja ne mogu da dozvolim da neko oduzima reč opoziciji i onemogućava građane Srbije koji su za nas glasali da se čuje njihov glas u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Ja sam obavezan da se borim. Moja obaveza kao opozicije je da se suprotstavim vlasti. Ja nisam krpa. Ja ne mogu da ćutim dok neko ponižava i vređa sve nas. Ja ponavljam još jednom. Ako Srpska napredna stranka po nalogu Aleksandra Vučića misli da može sve u Narodnoj skupštini koji pripadamo opoziciji da nas gazi, vređa i ponižava, ne može. Mi iz Srpskog pokreta Dveri barem im to ne damo. Mi se suprotstavljamo, mi se bunimo, mi ne dozvoljavamo da nas neko maltretira. To je naš stav.
A ja pitam i vas kao novinare, pitam i kompletnu srpsku javnost, šta biste vi uradili na našem mestu? Da li biste vi dozvolili da vas neko gazi, maltretira i ponižava? Izvolite ako ima još vaših pitanja. Dakle, ponavljam, svestan sam političkog nasilja Aleksandra Martinovića. Svestan sam njegove bahatosti i osionosti. I ne dozvoljavam mu to. Tako sam vaspitan. Kao Srbi smo vaspitani da imamo čast. Kada vam neko udari na čast, kada udari na vaše dostojanstvo, kada vas ne poštuje, morate da se suprotstavite. Inače gubite čast. Dobro. Dakle, kada vi budete narodni poslanik, i kada vi budete gaženi od strane Srpske napredne stranke, ja sam siguran da ćete vi naći neki dostojanstveni način. Trenutno ja reagujem onako kako osjećam da treba reagovati prema nekome ko te gazi, ponižava i maltretira. Građani će uostalom proceniti da li je moj način reakcije opravdan ili ne. Ako građani Srbije vole da ih neko gazi, maltretira i ponižava, ako im je dobro pod vlašću Srpske napredne stranke, oni će na sledećim izborima jednostavno Dveri poslati u političku penziju i ponovo će glasati za maltretiranje, ponižavanje i gaženje od strane Srpske napredne stranke. Ako građani Srbije, posebno oni koji su u opoziciji, smatraju da neko treba konačno da pokaže političku hrabrost i suprotstavi se Srpskoj naprednoj stranci, Srpski pokret Dveri na sledećim izborima imaće duplo, troduplo, petoduplo više narodnih poslanika, jer na najbolji način zastupamo interese opozicije danas u Srbiji. Tako što ne dozvoljavamo da nas neko gazi, tako što se bunimo, tako što otkrivamo kriminal i korupciju u vrhu vlasti, ja sam duboko uveren da će građani Srbije to umeti da cene. Izvolite ako ima još vaših pitanja. Hvala vam svima i naravno, ja sam duboko uveren da ćete vi kao naše kolege ovde iz Narodne skupštine, kao dopisnici iz Narodne skupštine, sve preneti onako kako je zaista bilo. Jedino ne mogu da budem siguran šta će sa vašim materijalom uraditi vaši urednici. Hvala vam.